kada je Srpska napredna stranka 2012. preuzela vlast, tada je javni dug bio 56,2%. Danas je taj javni dug 64% po poslednjim podacima za oktobar 2017. 64,9%. I porastao je negde, znači iznosi, ja sam jutros gledao, 2.962 milijarde dinara je javni dug Srbije. 2.000, pazite, 2.962 milijarde. I porastao je enormno za nekih desetak milijardi evra otkako ste vi preuzeli vlast. To su podaci zvanični državnih organa Republike Srbije i to je pokazatelj da vi svesno, jer su vam dostupni ovi podaci, svesno i namerno obmanjujete građane Srbije pokušavajući da se predstavite u boljem svetlu nego što jeste. Kao što ste juče pričali o bivšem režimu, pa kažete nas je, ništa se nije radilo 2012. 13. 14. To nas je zateklo 2015. A taj bivši režim ste vi, a taj bivši režim su takođe i vaši današnji koalicioni partneri. Prema tome, kada pričate o bivšem režimu, gospođo Mihajlović, vi ste kao saradnik i Labusa i Mlađana Dinkića upravo taj režim koji je najviše zla naneo Srbiji.